Ćao, ja sam Đura Putnica kroz vreme, a ovo je moj lifestyle time travel vlog. U današnjem videu ponovo mi se pridružio Hronos. Bog vremena. Tako je. I danas smo spremili jedan video, ja se nadam da je zanimljiv, meni je zanimljiv. Jesu, to uvek volimo, da. To je tier ranking, dakle, ovog puta skulpture su pitanje, tako. Tako je. Dakle, rangiramo skulpture iz različitih perioda, pa da vidimo kome će šta da se zalomi. Da, ko je na tapetu danas. Ko je danas na tapetu. Hajde da vidimo koje su kategorije. Prva kategorija, najviša kategorija... Dakle, skulptura Supreme, onda imamo našu standardnu kategoriju, to je Suzara. Imamo, dakle, još jednu standardnu, to je OK kao figurina. I imamo... Skulptura. Pa sad je OK kao skulptura. Da, sad je skulptura, da. I imamo, dakle, OK kao skulptura. OK kao skulptura i poslednja je, pošto je skulptura, Vajarusa Vest. To je za one kome se potrefi da mu zvezde nisu naklonjene i da je najlošije prošao, on će morati da se sabere. Ja se nadam da mi nećemo imati nikoga u toj kategoriji. Pa vidjet ćemo. Zaista se nadam, zato što meni su sve ove skulpture drage, svaka na svoj način, ali sve su mi drage. Kaži mi onda koje si spremila. Ajde da krenemo, malo sada ćemo da krenemo od najstarije skulpture na svetu. Aha, idemo hronološki, dobro. Ajde, hronološki, šta ti misliš o ovoj skulpturi ovde? Ah, lepi, mirni gospodin, jake vilice, pa moš. Možemo da nisam nešto posebno impresionirao, bih ovo stavio kao OK kao skulpturu, ne znam. Pa ne možda staviš OK kao skulpturu, najstarija skulptura na svetu. A ova je najstarija na svetu. To je najstarija skulptura na svetu, to je čovek iz Urfe, znači Urfa Man na engleskom. Dobro. I ta skulptura je napravljena 9000 godina pre nove ere. I mislim, jel ti hoćeš najstariju skulpturu da staviš kao OK kao skulpturu ili šta god? Pa, ja bih za početak, zato što verovatno imamo bolje od ove. Lepše možda, ali njena vrednost je neprocenjiva, znači ona je napravljena od krečnjaka, možete vidjeti da ona ima zapravo ove rupe umjesto očiju i te rupe su popunjene obsidijanom ili vulkanskim staklom. Znači, obsidijan to je lava koja se brzo ohladila i onda je postala staklo. Onda, znači, nek ti bude, ajde. Pa dobro, samo čekaj da objasnim do kraja. Imamo ovaj V izrez ili ogrlicu. Neko kaže da je V izrez, neko kaže da je ogrlica. I vidimo ove ruke koje su spuštene. I one zapravo isto izgledaju. Ja ne znam da li se sećate, ako ne, pogledajte video o neolitskoj arhitekturi. Ne, o neolitskoj arhitekturi. I tamo ćete vidjeti one stubove sa Gobekli Tepe i sa Nevali Ščori. Zapravo ti stubovi, ovo je zapravo potvrda da ti stubovi predstavljaju ljudi, jer je ovo stilizovan čovek. Ti stubovi su zapravo stilizovan čovek. I ova skulptura je bre 1,80 m visine, 8... 1,80 m? 1,80 m visine, 9000 godina pre nove ere. Dobro, ajde, zbog svoje važnosti, ajde. Znači, ona je jedna, jedinstvena i promeđena u Turskoj, da, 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 jugoistočna Turska i, znači, ide u Supreme. Ja sam za tu kategoriju. Dobro. Ajde, sledeće, šta kažeš za ove? Ovo imamo jedan band 80-ih. Nećete verovati kako Depeche Mode izgleda sada. Zar ne? Pa, moglo bi se reći. Dobro, izgleda kao cover za neki, možda, omot. Cover za omot? Kao omot. Kao neki cover za CD ili možda ploču u to vreme, baš onako dramatično. Vrlo su, vrlo imaju lep stav, lepo poziraju, mada ja bih opet zbog, ne znam, tih nedefinisanih ramena, evo jedna glavica tamo je sama, usamljena, ja bih stavio OK kofu. Ja se ne slažem, moram sada da kažem zašto. Naravno. I da objasnim zapravo značaj ovih skulptura. Ovo su skulpture sa lokaliteta Ain Ghazal, isto prekeramički neolit, znam, nisam rekla ovdje prethodno prekeramički neolit. Ovo je sada prekeramički neolit C. Ain Ghazal u Jordanu, one su pronađene u dve različite, znači to je bilo oko 30 takvih skulptura. Pronađene su u dve jame i one su predstavljale ljude ili cele, znači ono cijelu figuru, ili su tu bile biste. Postojale su neke biste, kao što možete vidjeti na ovoj slici, koje su dvoglave. I one su zapravo, za razliku od prethodne, koja je pravljena od krečnjaka i ona je zapravo klesana.
ove skulpture su pravljene od krečnog maltera. Znači, prvo je napravljen jedan kostur od trske, povezane nekim konopcima, recimo, hajde tako da ih nazovemo, i onda preko toga je apliciran i modelovan njihov oblik od krečnog maltera. Krečni malter se dobija kada se zagreva krečnjak, pa se onda on gasi vodom, onda to mora da odstoji malo zato što se tu hemijska reakcija jedna pušta i onda je to jako, jako opasno jer se ispušta visoka temperatura. I onda kada se to malo prohladi, onda to može da se modeluje i onda kada se to osuši, to ostane više. Ove su recimo stare između 7000 i 26,5 godina pre nove ere su nastale. Pitao sam za visinu, visina. Pa čekaj, visina je oko metar, što ove najveće, ove koje su cijela, cijela skulptura. I one su onako malo 2D, znaš. Zato što samo spreda izgledaju tako. Ok, kao figurina za mene. Da, čekaj, još jednu stvar, njima su, ove oči su pravne, one su crtane bitumenom. I imale su neke perike. Perika bez vizije. Pa nema sada, zato što čoveče koliko su stare, jesi normalno, pa to ne može da se očuva. Ali je njihov značaj neprocenjen. Znači, to su prve modelovane toliko velike skulpture. Sve to je jako lepo, ali oni su samo okej kao skulpture. Tako da, prazna je da. Zato što znam da ćeš ove koje su zaista neke luksuzne i koje su ono Grčka i Rim i da ćeš njih da staviš u luksuzare i Supreme, a ove koje su zapravo vrhunac zato što su stare, ti ćeš njih kao ne, one ne izgledaju, ne budi površan, ne može, znači ova ide i ova ide u Supreme. Ide u Supreme. Ma nema. Ide u Supreme, nego šta? Ko top. E. Dobro. Ok. Hoćemo pređemo na treću. Da, koja je sledeća? Treća skulptura je ovaj gospodin ovde, kaper iz Egipta. Drvenko Petrović iz... Šta da si rekla, dakle? Iz Egipta. Iz Egipta, jako. E, ovo mi se jako dopada tehnika. Ovo drvo je divno, zapravo divna ekspresija lica. Vrlo realistična. Jeste realistična. Tako za Drvenko Petrovića, ja bih isto veoma rangirao. Luksuzar, čak. Znaš šta, ona je značajna zato što nemamo puno očuvanih drvenih figurina, zato što vremenom organski materijali propadaju i onda ne ostanu očuvani do danas. Tako je, vrlo interesant. I to jeste ona zato interesantna, ali mnogo je manja, recimo, mislim, mnogo je teže, recimo, napraviti one prethodne nego drvenka. Da, ali su redke drvenke. Ali jesu i ja mislim da treba to poštovati. Kaper je bio pisar i bio je sveštenik. I ova skulptura je pronađena u njegovoj mastabi i ona je značajna zato što je drvena. I taj kaper je veoma realistično prikazan, kao što si sam rekao, on je napravljen od drveta. Lice pogotovo. Da, lice pogotovo, a oči su mu od kristala, a zenice su od bakarnih pločica. I ima ovaj štap i on izgleda kao da će sada da zakorači, kao da će da dođe. I ti to ne bi je visoko rangirala? Pa bih. Da kažem da je ona oko 2500 godina pre nove ere nastala. Ajde zbog kristala da bude luksuzar, stavio luksuzar. Pa ajde, pošto sam ti prethodni put, ovo prethodna dva sam ti zakinula, pa sada ajde. Kaper, gospodin pisar iz Egipta, četvrta, peta dinastija, četvrta na petu dinastiju je luksuzar. Hoćemo četvrtu? Naravno, možeš. Ajde da vidimo gde ćemo ovaj divni bračni par da stavimo. Ovaj bračni par smo ti i ja. Ja sam malo zušao ovde preplanu, a ti si vrlo lepo obučena, tako da... Ja sam lepo obučena, ali sunce videla nisam. Prijela pismo, sunce videla nisi. E, čekaj, još mi je poznatio ovaj lik. Da li te podsjeća na... To zove se one serije tvoje omiljene, Empire, Lulu i... Nije mi omiljena serija, dobro, jedan omiljeni mi je Mladi papa, nemoj da me vređa. Dobro, naravno, jedna od... Ali kao, nije mi omiljena uopšte, prestala sam posle treće sezone, recimo gleda. Empire, šta je? Lucius, ja mislim. Lucius! Na njega mi liči. Spreziva, Lion! Lucius Lion, jeste, Lucius Lion, tačno. Na njega mi liči. Lucius Lion, ne žena njegova. Kuki! Lucius i Kuki! Zapravo, ovo su Rahotep i njegova žena Nofret. I ovo su njihove statue koje su pronađene u mastabi njihovoj, znači u njihovoj, da kažem, grobnici. One su napravljene od bojenog krečnika, znači od krečnika su napravljene i onda su bojene. I tu vidite taj egipatski kanon gde je muškarac tamniji, a žena svetliji, jer muškarac sve više izlaže suncu, a žena je više kod kuće i ona vodi računa o domaćinstvu. A Rahotep je zapravo bio i sveštenik, on je bio visoki sveštenik, Rao sveštenik u Heliopolisu.
i visokog je bio ranga, on je zapravo bio princ. Njegov otac je bio Snofru i njegov brat, polubrat, je bio Hufu ili Keops, kako je poznatiji po grčkoj toj, grčkom izgovoru. I tako da ovdje možemo vidjeti kako su oni prikazani i pogotovo gospođa ima luksuznu ovu dijademu, šta misliš za ovoj dijademi, ovoj ekstravagantnoj ogrlici? Vidjela sam i bolje, tako da nemamo ništa ok kao skulpture, tako da mislim da oni su vrlo pristojni i mogu ići u ok kao skulpture. Ja sam, mislim da im malo žao, obojeni su. Mislim. Lepo su obojeni, krečnik, sve to lepo, ali... Lušas i kuki su ok. Dobro, mislim, jesu da nemamo... Ajde, moramo sve da popunimo. Ajde, luša se kuki, okej, kao skulptura. Dobro. Šta da se radi? Sljedeća statua je Ramses II iz Memfisa. I dalje smo u Egiptu, Ramses II, vladar 19. dinastije. Ova statua je kolosalna, on ima 11 metara, ogromna statua. I vidiš da razliku od prethodnih... Koliko je 11 metara? 11 metara. I vidiš da za razliku od ostalih, ovako smo mi navikli da vidimo egipatski statue. Zato su meni one bile interesantne. Klasična poza i prikaz vladara, ili tako? Jeste, ta noga koja je napred, ona je od granita, da, ona je od granita napravljena. I sada se čuva u muzeju Kajru. I šta ti misliš, šta bi rekao, kako bi ocenio našeg dragog Ramsesa? Zbog visine i svoje, jel te, klasike koju predstavlja, mislim da treba da ide u Supreme. Ili luksuzaru, ali klasika je zato što... Klasik, nije to ništa. Zato što je klasika, it's timeless. Pa dobro, jeste, ali šta znam... Mislim, Ramses II je jako značajan i sve to, ali... Pa, okej, kao skulptura, nekako... To je Ramses II, hej. Pa da, mislim, pa šta? Toliko stvari je uradio, toliko je vladao dugo, toliko dece imao... Dobro, ajde, može, okej, kao skulptura, taman... Mislim da mu neće smetati, još ne, ovu konkretnu statuu nismo ocenili. Može, spremila. Sljedeće sam spremila ovog Kurosa, ili dečka. Mladi gospodin. Ovaj dečko, mladi naočiti gospodin. Antičko telo, još jedna klasika, tako? Pa ovo je zapravo iz arhajskog perioda, to je u Grčkoj, arhajski period, od 8. veka pre nove ere pa do 480. godine. Kada su pravljene ovakve skulpture, ovih ukočenih malo, ti vidiš da je on ukočen, on nema sloboda, neki pokret. Vrlo dostojanstven gospodin, vrlo dostojanstven. Da, dostojanstven, uvek je ta leva noga napred, znači on kao da, ili kao da stoji onako stabilno, ili kao da će da zakorači, ali opet je previše krut da bi... Ali sve vreme dostojanstven. Da, sve vreme dostojanstven, te ruke su sa strane uglavnom i oni su uglavnom goli. Pravljeni najčešće od mermera. Ništa šokantno. Da, najčešće su pravljeni od mermera, ponekad i od drveta, od slonovače, od bronze. I vidimo taj karakteristični arhajski osmeh. Pa mislim da, taj malo onako usiljeni osmeh, ali... Suzdržan gospodin, vrlo kulturan. Pa jes. Ali ja bih ga stavio kao kao figurinu isto. Skulpturu. Da, opet sam u figurinama, nema veze. Dakle, stavi ga kod Ramzesa da hodaju zajedno. Nema veze. Stavi ga kod Ramzesa da hodaju tako. Da hodaju ukočeno zajedno. Evo, idu Ramzes i Kuros se druže, a zajedno sa Kurosom ne možemo da pričamo o Kurosu ako ne spomenemo Koru. Znači, gde je Kuros, tu i Kora. Kuros je dečko, Kora je devojka, isto iz arhajskog perioda. Dakle... Ista ti. Ista. Poznata mi je ova frizura, pravila si je znam. Jeste, izbog tvojih leđa kad nisi znao da je napraviš, morala sam sam, ali sreća, pa sam se sećala kako sam tada pravila frizure. Ovo je peplos Kora, ona se zove peplos po toj haljini koju ona nosi, haljina od teškog materijala, od teške vune, a ona je pronađena na Akropolju u Atini i ova Kora je iz 530. godine pre nove ere. Ima te karakteristične kikice i na svakoj kori može se vidjeti kako se menjala moda. Dakle, one možete vidjeti na različitim korama, različitu dekoraciju tih haljina, različite modele haljina, nakit. Znači, sve se tu menja u skladu sa vremenom. I ono kako je ona pronađena sada je ova kora ovdje koju gledamo, znači ova sada koju ocenjujemo, a pored nje ovu sljedeću koju imamo, to je kako je ona bila dok je bila obojena, pošto su one sve bile obojene. Pa ajde sada da ocenimo kako bi ti ocenio ovu neobojenu i kako bi ovu obojenu varijantu. Koja ti je lepša? Lepša mi je naravno obojena. Obojena je
isto ti, ovo su tvoje boje haljine za tebe, a neobojena ide da se druži sa Ramzesom i Kurosom, mislim da su, suđeni. Misliš da, im se pridruži koja? Da, obojena koja? Naravno, a obojena ide u Luxuzeru. Mislim, pogledaj ti u boju sve, kompletne. Meni su lepše ove, no, mislim, kad se sprala boja, malo ove isprane, bez pervola. Ha, ne znam, ajde, kako hoćeš. Me, ja bih podelio ovakvu. Da, da, da. Primarketing. Ajde, dobro, znači šta ćemo onda? Onda ćemo peplo skoru u neobojenu u okej, okay, a ovu ćemo u Luxuzeru. Jeste. Pa dobro. Ajde, malo smo ih podelili, znači tako ista je kora, dve različite varijante. Dalje mi prazno mesto u Ajaru, saberi se. Ja se nadam da će tako i ostati. Hronose, ja mislim da sam se ja malo zalupala, da sam se malo zanela i stavila ovde previše ovih skulptura. Mnogo ih ima, mislim da je to mnogo sve da bude u jednom videu, da će biti preopterećeno. Pa ja mislim da bi trebalo sada da napravimo jednu pauzu i da podelimo ovu zabavu u dva dijela. Šta misliš? Možemo. Ja se slažem. Dakle, hvala što ste nas gledali, like, subscribe, share, send to all i nastavak u part 2.